Neki moj ličan stav je da ne treba da znam šifru. Ja imam sina koji je 4. razred osnovne škole, znam njegovu šifru, ali je nikad ne koristim. Znači, kad odem tamo, pa sad on zaboravi da se iskopča iz sa Facebooka, ništa, onda samo ja se odjavim i onda odem. Ne proveravate? Ne, ne. Ali pričam s njim. Pošto je on moj prijatelj, kad vidim da reaguje u nekim situacijama malo burnije nego što bi trebalo, onda mu objasnim zašto to nije dobro. Konkretno kad se radi o tim nekim navijačkim klubovima, Partizan, Zvezda, opet taj rivalitet, pošto mi u Srbiji imamo, ajde kažem, i genetski neku predispoziciju da se stalno delimo na Partizane i Četnike, na Partizanovce i Zvezdaše, na, ne znam, na ovakve i onakve i tako dalje. I onda dolazi do tih nekih verbalnih sukoba, onda reagujem u smislu da ne treba tako da se ponaša. I sad ne znam koliko imam uspeha u tome, zato što veoma često primećam nešto što se meni baš ne dopada, ali s druge strane ipak su to deca i sad ne možete vi bukvalno da sprovodite neki monitoring. Pa sad kad oni malo reaguju burno, to je i odraz njihove ličnosti. E sad, da najavimo jednu tribinu koja će biti održana, ja mislim, u sredu, ako se ne varam, u školi, u gimnaziji Stevan Sremac. Takođe je tema deca u rukama interneta. Stevan Sremac gimnazija pravi to predavanje, to je zapravo tribina, jedna javna tribina gde učestvuju neki eminentni ljudi kao predavači u organizaciji same škole i jedne grupe koja se bavi baš ovim problemom, to je bezbednost dece na internetu. Grupa se zove Smart Grupa. To su studenti različitih fakulteta u Nišu. I ono što je interesantno, ja sam smatrao da ću dobiti večeras podatke, ali podaci nisu stigli. Oni su radili jedno istraživanje među tom populacijom srednjoškolaca. Postoje rezultati koje će oni objaviti, to je 13. u sredu, jel tako? Danas je 11. u sredu, u 19.30. Ta će biti objavljeni rezultati, a kasnije oni predviđaju da imaju radionice sa srednjoškolcima sa kojima će proći opet kroz te neke edukativne radnje kroz probleme koji mogu da ih očekuju i na društvenim mrežama i na internetu. Ja bih nekako za kraj razgovora... Već kraj. Da, već kraj. Da najavimo, spomenuli ste elektronski dnevnik u vašoj školi. Interesuje me da mi kažete malo više o tome. Kako će to funkcionisati? Elektronski dnevnik je opet nešto što nas čeka. Hteli mi to ili ne? Ja imam običaj da kažem i mojim učenicima i nekim osobama, ti možda se ljutiš ako izađeš na kišu, a bez kišobrana bit ćeš mokar. Isto ovo, znači to nas čeka pa nas čeka. Elektronski dnevnik će biti sastavni deo obrazovnog sistema veoma brzo. Ono što ja sarađujem sa prvenstveno Pedagoškim društvom informatičara Srbije i sa jednim informatičarem iz Aleksinca, to je Nebojša Lazarević, prostor informatike u gimnaziji Dragče Milovanović u Aleksincu. On je sa jednim svojim bivšim učenikom, a sadašnjim studentom elektronskog fakulteta, napravio elektronski dnevnik. Naravno, to nije jedina verzija elektronskog dnevnika, postoji mnogo verzija i smatram da je to nešto što je dobro. Opet tu treba voditi računa sad, pošto ja koristim jednu vrstu elektronskog dnevnika, kasnije ću reći, ne znam koliko vremena imamo. Imamo još. Jako je bitno reći tu da treba da postoji zaštita podataka, ličnih podataka tih učenika. I sad ako govorimo o tom elektronskom dnevniku, ono što radi gospodin Nebojša Lazarević, to je da bukvalno imate sve mogućnosti i da izračunate srednju ocenu, odeljenje i srednju ocenu predmeta datog i možete da vidite koliko koji izostanaka ima i koliko izostanaka na nivou odeljenja, škole i tako dalje. Znači, bukvalno imamo jedan sistem koji nam daje sve te podatke koje nama trebaju na kraju školske godine, naročito kad se radi tamo u osnovnoj školi, sad govorimo o osnovnoj školi, kad je završni ispit. Pretpostavljam da je tako i kad je na kraju školske godine u srednjim školama, pa ono priprema za fakultet, pa sad treba da se pišu svedočanstva i ostalo. Znači, postoji mogućnost i štampanja tih svedočanstva, što mnogo olakšava tim nastavnicima, profesorima, koji su takođe u nekoj situaciji i treme i neizvesnosti, jer njihovi učenici treba da pokažu što bolje znanje, a oni kao razne starešine imaju odgovornost na kraju krajeva. Zato, aj stalo im je da to deca budu što bolje.
Opet, s druge strane, ja koristim u školi elektronski dnevnik, roditelji su upoznati sa načinom njegovog korišćenja. Da li imaju pristup? Da. Roditelji mogu da pogledaju ocene samo svog deteta, dobijaju šifru i uz pomoć šifre mogu da pogledaju ocene, s tim što ja se trudim maksimalno da zaštitim podatke, ipak se tu radi o deci do 10. godine, znači od 1. do 4. razreda, a to je da nema imena i prezimena, nego imamo nadimke kako ih zovu njihovi roditelji, pa ne znam, sad da ne govorim njihove nadimke sa njihovim fotografijama koje su nešto izmenjene, tako da roditelj kad dobije šifru može da pogleda ocene koje čak i nisu numeričke, nego su kroz neke znakove prikazani. Naravno, roditelji znaju koji znak predstavlja koju ocenu, tipa herc, koja je to ocena ili tref ili ne znam, već neki drugi znak i oni znaju šta se tamo dešava. Opet postoji mogućnost da ja napišem neku primedbu, da se dete, ne znam, danas zalagalo na času, da dete malo zaostaje u usvajanju sadržaja iz književnosti, bi trebalo malo više da čita i tako dalje, što sve roditelji mogu da pogledaju. I na kraju krajeva mogu da pogledaju izostanke. Danas dete ne bilo u školi i tako dalje. Što važi i za sve ostale vrste elektronskog dnevnika. To je budućnost, kako smo rekli, ali nadamo se da će i deca to prihvatiti, jer tako prosto mora da bude. Puno vam hvala što ste bili gosti. Hvala vam. Poštovani gledalci,